Nisam ga... Jel dolazite ovde kod... A, redovno i kod njegovog dedu sam dolazila. Eto, vidite, fina čak priča. Čak sam i svojevremeno, pošto sam ja Makedonka iz Skoplja, i ekseri sam mu donosila za cipele ona krizna vremena. Da. I stalni ste mušterije ovde? A, i stalni sam ovde. Deda Siniša? Siniša prvo, pa posle unuk i tako. Da. Jeste zadovoljni kvalitetom rada? A, tamam posle. Tamam posle. Nema problema. Da. Evo, ajde vi, radite svoje. Probat ćete ih, da vas ne mučim sad, da probujete. Ne, tako. Ne, kući će to vam. Probajte, pa ako tako bude neki problem... Mm-hmm. Evo. Evo. Kako veše, kako se zovete? Ja sam Sveta Milenković. Ajde da vas pitam, ja pravim priču o zanatima. Sve manje zanatlije. E pa, moj otac je bio obućar. Eto, fin. Tako da... Tu je radio u Pirotu? Ne, u Skoplju je radio. Aha. A vi ste kao Makedonka sreli čoveka svog života u Pirotu? Svog života u Pirotu i tu sam više od 45 godina, ako Bog da, i zlatnu svadbu će dočekati. Da ste živi i zdravi. To je već Piroćanka, više nije Makedonka. Da. Nisam više. Stas mi je bio obućar, stric mi je bio staklorezac. Sve zanatlije. I tako.